Nakon ove borbe, u sljedećoj borbi očekuje se sudar dva titana u kategoriji do 71 kg u A klasi. Sastaju se Jovanović Miloš iz kickboks kluba Tepić Time i Aleksandar Milošević iz kickboks kluba Warrior Gym iz Veternika. Kada sam na početku rekao sudar titana, to oni jesu jer su obojica dvostruki šampioni Srbije i očekujemo veoma dobru, jaku i žestoku borbu. Miloš Jovanović je borac Topić Stajma, čovjek koji je 23 godine proveo u borilačkim sportovima, ima preko 100 borbi, šampion je u džudovu, nosila dva crna pojasa, dok je Aleksandar Milošević iz kluba Warrior iz Veternika, dvostruki šampion države. Prošle godine je proglašen na šampionatu države za najboljeg borca. Trostruki je prvak PPV-a. Aleksandar Milošević je u crvenom uglu sa crvenim rukavicama i sivom šorcu sa plavom kacigom u levom uglu našeg ekrana, dok je u desnom uglu Stefan Knežić. Izvinjavam se, samo moment, imam primedbu neku. Ne, Kickbox savez je napravio jednu grešku pa mi okolišu. Nije Stefan Knežić, nego treba da bude Jovanović Miloš. No, vidjet ćemo da li je tu neka zamena ili šta je. Ajde, javi se, molim, kaži mu da... Evo, u ring ulazi Aleksandar Milošević i njegov trener Zoran Bačulov. Znači, Aleksandar Milošević je u levom uglu ekrana, crvene rukavice, plava kaciga. Očekujemo da u ring uđe i... Sada ne vidim, malo me je zbunilo ovo, je, da li je to... Jeste, jeste. Miloš Jovanović, znači Kickbox Savez je u svoje objavi pogrešio. Miloš Jovanović iz Topić Time-a. Jedno je sigurno da će ova borba biti žestoka, jer su oba protivnika veoma iskusni. Doduše, Aleksandar Milošević je mlad borac sa svega 4 godine iskustva, dok je Miloš Jovanović 23 godine u borilačkim sportovima. Verujem da su se oba borca veoma dobro pripremili za ovaj meč. Ono što je bitno da oba borca imaju veliku želju da u ovom meču pobede. Boksuju u A klasi i po svim pravilima pobednik sa ovog meča bi trebao da bude član reprezentacije Srbije. Vidjet ćemo kako će se pokazati. Evo, u ring trenutno baš ulazi Miloš Jovanović. Njegov trener je Topić, trener reprezentacije Srbije. Moram napomenuti da je i Miloš Jovanović trener njegovog kickboks kluba. Očekujemo veoma, veoma, veoma dobru borbu. Aleksandar Milošić je plava kaciga, Miloš Jovanović crvena kaciga. Da bi se lakše prepoznali koji su Aleksandar Milošić crvene rukavice, plave rukavice, Miloš Jovanović. Evo, možete vidjeti veoma jaki udarci kikom, veoma, veoma jaki udarci. Oba borca imaju snažne udarce.
Aleksandar Milošević je poznat po izuzetno jakim kikovima i levim krošeom, dok Miloš Jovanović ima veoma, veoma snažan udarac kikom. Evo, videli ste kako i leva noga poklesne kada Aleksandar Milošević baci kik. Odličan desni kik. Evo, tako se radi. Koleno, levi kroše, koleno, levi, desni kroše. Evo, vidite, to je ono što sam rekao, što se radi. Ali Miloš Jovanović je pokušao kružnim kikom, ali je to predosetio Aleksandar Milošević i povukao se korak unazad i izbegao taj kik. Evo, odličan levi desni kroše i levi aperkat. Bravo, odličan desni kik. Završena je prva runda. Po meni blagu prednost ovoj rundi dao bih Aleksandru Miloševiću. Zadao je više udaraca kikom i moram pomenuti, razlika je između boksa i kickboksa, upravo tu se razlikuju. U boksu se boduju udarci, više udarci rukama i ne postoje udarci nogama, dok u kickboksu se najviše boduju udarci kikom, pogotovo lov kik ako ide u ovaj glavu, u nogu ili udarac kolenom. Oba borca to preferiraju normalno, znajući da je to tako. I zato i kažem, čini mi se da je u prvoj rundi Aleksandar Milošević zadao više udaraca kikom i da bi trebala prva runda po bodovima da pripadne njemu. Evo, počinje druga runda. Aleksandar Milošević, plava kaciga, Miloš Jovanović. Evo, jedan jako lep kik Miloša Jovanovića. Lep kroše Aleksandra Miloševića. Druga runda je počela žestoko i jedan i drugi borac pružaju maksimum. Jako lepa i čista borba, sudija nema posla, nema grljenja, pravi borci. Ne znam šta se, a da... Nameštanje opreme, znači zaštitnik se olabavio. Evo, jako lep aperkat Miloša Jovanovića. Evo, sada je vratio desni kroše, odličan desni kroše u bradu Aleksandar Miloševića. Odlični su borci, svaka im čast. Jako lepa i čista borba gde sudija, vidite, nema posla, ne prekida. Znači, to je dokaz da su borci veoma iskusni i veoma dobri. Bravo. Ne znam da li se Aleksandar Milošević čuva za treću rundu. Bravo, evo, odličan desni kroše. Još jedan levi kroše.
Da, sudija opominje da ne sme da odguriva protivnika. Završena je i druga runda. Ne znam šta da kažem u ovoj drugoj rundi. Ajde da ne budem pristrasan da kažem da je ova runda nerešena. Po meni je prvu rundu dobio Aleksandar Milošević. Da kažemo da je ova druga runda nerešena, a možemo dati blagu prednost i Aleksandru Miloševiću i Milošu Jovanoviću, no vidjet ćemo kako su sudije to videle. Ova treća runda mislim da je odlučujuća. Da li će borci imati snage da i ovu treću rundu istim tempom kao i u prethodne dve odrade, ne znam, to ćemo videti. U uglu Aleksandra Miloševića je Zoran Bačulov, njegov trener koji daje uvek savete, a verujte mi, ja to lično znam da Aleksandar Milošević sluša savete svoga trenera i upotrebi ono što mu trener kaže. Treća runda lepog i jakog i čvrstog meča. Evo, desni kikovi, bravo, bravo, bravo. Jako lep. Sudije će, jedno je sigurno za sada, sudije će ovde imati jako težak zadatak. Po meni u blagoj prednosti je Aleksandar Milošević, da ne budem pristrasan, više jačih i čistih udaraca je zadao, no sudije su tu da odluče. Evo jedan izgleda, nisam dobro video, ali izgleda da je jedan nizak udarac od strane Aleksandra Miloševića. Vidim da je bolnu grimasu napravio Miloš Jovanović, ali će se meč sigurno nastaviti. Nije to bio udarac toliko jak da ne može. Evo, izvinjava se Aleksandar Milošević Milošu Jovanoviću. Bravo, lepe kikove, da je lepe kikove. Odličan, odličan sad još kik. Evo, krošeji. Evo, lepo koleno. Svaka čast borcima, stvarno je jedna za oči lepa borba. Aktivni su borci, sve, evo, lep, divan, divan levi kroše Aleksandra Miloševića. Evo. Evo, dva leva i levi desni kik nogom Miloša Jovanovića, ali su to slabiji udarci, tako da ne verujem da se to boduje kao... Aha. Evo. Vidite, bravo. U čemu je problem sada? A, i ovo je kraj meča. Mogu reći da sam oduševljen sa mečem i po meni, da ne budem pristrasan, mislim da je ovaj meč Aleksandar Milošević dobio. Da vidimo šta će sudije odlučiti. A, jao! A, jao, pa na osnovu čega? Da, na osnovu čega? Na osnovu čega? Ovo stvarno nije u redu, ali dobro, sudije su tu, sudije su odlučile. Ništa. Kako ne bi bio besan, sve tri runde je bio bolji. Sve tri runde je bio bolji. Ovo nije u redu.